sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava. Iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same, međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje nagrada od 200.000 dinara, a kome će pripasti, saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinja moga kraja. Svojevrsna gastroavantura uverit će vas da je zaista tako. Kuhinje moga kraja ove nedelje posetit će selo Krajkovac. Nadomak Niša sa jedne i Prokuplja sa druge strane, ovo selo ušuškano na obroncima planine Mali Jastrebac u opštini Merošina, danas je najpoznatije po uzgoju višanja, među kojima se posebno izdvaja čuvena oblačinka. U ovom bajkovitom krajoliku među višnjicima oblačinke svoje drugarice ugostiće šarmantna i uvek nasmejana Jelena Jevtić Jovanović. Jelena je rođena u ovom ušuškanom selu neobičnog imena, a odrasla je u velikoj porodici sa roditeljima, bakom, stricem i dve sestre, mlađom i starijom. Živeli smo skromno, veoma skromno, ali smo uvek bili zadovoljni. Iako su živeli skromno, Jelena svoje detinjstvo pamti kao bezbrižno i razigrano. Ja bih se opet vratila u moje detinjstvo. Samo pamtim trčanje, lopta, trčanje, lopta. Žao mi je što moja deca nemaju takvo detinjstvo, što odrastaju više u gradu nego u selu, ali trudimo se da stalno dolazimo u selo i da im približim to odrastanje. Srednju medicinsku školu završila je u Nišu, gde je i upoznala svoju jaču polovinu simpatičnog Lalu, Gorana Jovanovića. On je bio student, ja srednjoškolka. Bila je ljubav na prvi pogled. Viđali smo se kad je god to moglo. On je studirao u Beogradu. Ja sam završila školu, on je završio studije i mi smo počeli zajednički život. Posle skoro 20 godina zajedničkog života, Jelena je sigurna da je napravila pravi izbor. Uverena da je Goran njena srodna duša. On je bio jednostavno drugačiji od mojih drugova, od momaka u mom kraju, selu. Kao da sam znala da je to on. U skladnom braku Jovanovići su dobili tri sina. Stefana, Strahinju i Savu. Svi smo na sve, to je igrom slučaja samo tako. Kada je bio treći u pitanju, kao koje ćemo ime, ovo ono, kad smo već nas dvojica na S, hajde i Sava, da upotpunimo.
Iako je bila odličan đak i želela da nastavi školovanje, Jeca, koja danas radi kao medicinska sestra u jednoj privatnoj ordinaciji, karijeru je svesno stavila u drugi plan. Možda je sve to pokvario, pod znacima navoda, naš prvi sin, Stefan, koji se rodio 2003. Pa je nekako krenulo tim putem, putem dece, porodice, ali nikad nije kasno. Nije mi žao što sam zapostavila karijeru, što nisam završila fakultet. Decu sam stavila na prvo mesto i uživamo u njima. Naslednici Jovanovića su zaista lepo vaspitani dečaci za svaku pohvalu, pa su mama i tata sa razlogom ponosni na njih. Kao mali su baš bili poslušni, mi sa njima nikad nismo imali probleme. Podrazumeva se da je najmlađi, pa tako i najslađi, apsolutni miljenik svih u porodici. Sad je on nama svima igračka. Kaže moj Stefan, mama, kako smo mi živjeli bez Save? Svi su se radovali kad smo očekivali tu prinovu. Deca pogotovo, deca baš onako, nisam očekivala ni ja sama da će ga tako prihvatiti, ali stvarno, to je njihov brat, mezimac. Kada su mama i tata zauzeti, o mlađoj braći vrlo revnosno računa vodi prvenac Stefan, koji i tekako zna kako da odmeni roditelje i izađe na kraj sa Strahinjom i Savom. Oni su jako dobre deca i stvarno nemamo problema kada ih čuvam. Sa starijeg jednostavno neke male pomoći, uglavnom oko škole, a sa najmlađim bratom se čuvamo, igramo, vodim ga u vrtić, dovodim iz vrtića. Stvarno ovo perfektan odnos za svaku pohvalu. Baš sam ponosna na to. Nema sumnje da su Jelena i Goran puno pažnje posvetili deci, učeći ih pravim porodičnim vrednostima. To je stvar koju ću i ja da učim svoju decu. Jako sam im zahvalan na tome. Poštenje je, ja mislim, nešto što je i dalje najbitnije. Sve ostale stvari su relativne. Ako je neko pošten, to je jedna jako lepa vrlina. I zaista, mnogo bi lepši svet bio kada bi svi roditelji se svoju decu tako učili. Roditelji za primer, pa takva i deca. Ipak, glava kuće ne krije da je on taj koji ponekad ume da trenira strogoću, dok je mama, kao i skoro svaka mama, znatno popustljivija. Tu sam možda ja malo da ih više disciplinujem, da se poštuje neki red, hijerarhija, neka tradicija onako kako smo i mi vaspitavani, ali što se tiče ljubavi prema deci, požrtvovanja, strpljenja, mislim da je tu nenadmašna. Ja sam ipak da razumem, da mama sasluša, da mama da savet. E, onda obratimo se mi i tati za pomoć. Oboje nam pružaju jednu pravu roditeljsku ljubav i to jako cenim. Jovanovići su zbog školovanja dece i svojih poslovnih obaveza preko nedelje uglavnom vezani za grad, ali vikende i svaki slobodan trenutak provode na selu. Redovno smo dolazili vikendom. Osjećali smo tu neku potrebu da pobegnemo iz grada radi promene sredine, radi, da kažem, neke relaksacije. Ti poslovi u polju su i neka vrsta rekreacije što prija. Ovo je nekako za nas prirodna sredina, pogotovo zato što sam i ja odrastao na selu. Porodica Jevtić-Jovanović ima prostrano, lepo uređeno domaćinstvo o kome supružnici podjednako vode računa. Ovde kada dođemo, praktično nema posla koji ne radimo zajedno, nema nekih posebnih podela na muške i ženske poslove. Mogu da kažem da to nisu tako ni teški poslovi. Pretežno je tu povrtarstvo, nešto malo vinogradarstvo i voćarstvo koje je pretežno, višnja i šljiva. Ti poslovi se zasnivaju dobrim delom i na mehanizaciji, tako da je, da kažem, iz godine u godinu sve lakše. Jovanovići tako sade raznorazno povrće, mahom za svoje potrebe, imaju nekoliko vinograda i gaje voće, prvenstveno maline i višnje po kojima je čitav ovaj kraj i poznat. Podrazumeva se da su za malo zahtevnije poslove zaduženi Goran i najstariji sin Stefan. Fizičke poslove zahtevnije radimo mi muški i njoj prepustimo neke te finije poslove. Dolazimo dosta za selo kad su berbe nekih voća, kosi se trava, orezuje se, raznih poslovima, znate kako je na selu. Posla uvek ima, ali su vrt ispred kuće i sadnice najrazličitijeg cveća, naravno, Jelenina briga. Volim baštu, volim cveće, to mi puno znači.
Kako sve što joj je potrebno već ima u svojoj bašti, to je i najčešće na trpezi Jovanovića. A Jelena se od malena odlično snalazi u kuhinji, pa danas, kažu, važi za jednu od najboljih domaćica u Krajkovcu. Verovali ne, ja sam prvu svoju pogaču umesila u prvom razredu. Ja sam založila Smederevac sama i ispekla tu pogaču. Zanat je krala od majke, bake, ali i svekrve, budući da su supružnici prvih nekoliko godina braka živeli u Beloj crkvi, odakle je Goran rodom. Jelena voli da kuva, njeni momci vole da jedu i svima lepo. Kuvam sve. Moji vole sve da jedu. U tome je perfektna, ne mogu da grešim dušu. Trudim se da im ugodim. Ne samo da gotovo svakodnevno ispunjava gastronomske prohteve svojih ukućana, već isto tako voli da ugosti brojnu rodbinu i prijatelje. Koliko je, da kažem, to kuvanje ide, toliko joj ide i snalaženje u situacijama kada ima puno gostiju. Tu je isto, da kažem, ono za svaku pohvalu. Danas joj u goste dolazi 6 dama, pa Jecina jača polovina veruje da će ona standardno biti na visini zadatka. Verujem da će biti podjednako uspešna kao što i kući svakodnevno. Podršku najbližih ima. I upravo su joj oni dali vetar u leđa kada je odlučila da sreću okuša u ovom serijalu. Koliko zbog specijaliteta ovog kraja, toliko i zbog ovog pitomog i izuzetno lepog sela. Drago mi je pre svega zbog ovog kraja. Ja sam ga zavoleo, ima ovaj kraj dušu, ima svoje lepote, zaslužuje da bude više promovisan. Nije to bio u prošlosti i vreme je da se to nekako povrati. U lepote, ali i ukuse kuhinje ovoga kraja, uskoro će se uveriti i Jelenine drugarice koje upravo stižu. Pred kućom je sve spremno za doček. Na bogato postavljenom stolu su projice sa imenom emisije, pite raznorazne, mezetluci i sirevi, peciva, više vrsta kolača, voće i osveženje. Za svakoga po nešto. Pored domaćice su i njena 4 momka. Suprug Goran i sinovi Stefan, Strahinja i Sava. A tu je i muzičko-plesna podrška iz kulturno-umetničkog društva Anđeli iz Jelašnice. Gošće će prvo pozdraviti mladi harmonikaš Milan Kostadinović, a sa pogačom u rukama i lepa Danica, ćerka Jecine drugarice, koja sa osmehom dočekuje vesele takmičarke koje upravo stižu. Dame su se sa zadovoljstvom poslužile i spremne su da isprate specijalno za njih pripremljenu tačku preslatkih folklorašica. Šestorka je zaista sjajno raspoložena, cupkanjem podržala igru simpatičnog podmlatka Anđela i pomalo stidljivo ipak pokazala svoje igračko umeće. Cupa skoči, da ti vidim oči, da ti vidim okice, male na djevojčice. Oduševila su me dečica sa folklorom, koji su bili toliko slatki. Prelepo su igrali, tako da smo se i mi jednog trenutka pridružile i zaigrale zajedno sa njim. Doček nam je bio prelep. Nas. Pošto su srdačno pozdravile mlade folklorašice gromkim aplauzom, dame su nastavile u istom stilu. Uz pesmu su prišle raspoloženim domaćinima, a reč je uzeo srednji sin Jovanovića, Strahinja. Dobar dan, drage gošće. Dobar dan. Dobrodošle u Krajkovac, Merošinski kraj, u naš mali raj. Živeli na zdravlje! Živeli! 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 Žive
dobro mi došle. Ovo je moj sin Strahinja, ovo je moj suprug Goran, ovo je moj stari sin Stefan i najmlađi naš mezimac Sava. Jeca nas je dočekala profesionalno, kako bi mi to u vojsci rekli. Porodica jako, jako, jako fina. Muški deo porodice, ne zna se ko je lepši, ko je ljubazniji. Srednji sin Strahinja oduševio Zdravicu. Znači svaka čast kako ga majka tako udesi. I tako u nošnji, nemam reći. Najmlađi je bio sladak u narodnoj nošnji i stvarno su mi se dopali svi kao porodica. Osjeća se toplina u ovim domu. Da li ste dobro putovale? Yes. Da li ste ogladnele? Jesu. Ja sam se potrudila. Izvolite, poslužite se. Kako ne bi kad je ovako šareni sto, da se mi ovdje ne poslužim. Izvolite. Hvala. Ćemo? Kako lepo postavila greoto sada. Da se ti pašta. Samo vi izvolite. Greota, ali gošćama nije trebalo dva puta govoriti. Najstarija se prva prihvatila posluženja, a za njom su krenule i sve ostale. Šarenilo njenog stola je bilo predivno. Na stolu je bilo svega ukusnog i svega lepog. Krajkovačka rapsodija, mirisa i ukusa. Proje je predivno. Ovaj kolač oblanda, ovo je fenomenalno. Reci mi, šta si ti to stavila tu? Orasi, med, limun. Ja ću još jedan fenomenalni. Samo se ti posluži, Miljana. Hvala. Najviše mi se svidao kolač, tačnije oblanda sa medom i orasima. Perfektno. Sve izgleda primamljivo, pa je gostujuća šestorka izmešala slaniše i slatkiše, ne znajući šta bi pre. Nisu se šalile. Gošće su zaista ogladnile, pa su se i potrudile da probaju od svega pomalo. Probala sam sve. Od svega toga mi se najviše dopao kajmak, koji je išao savršeno u kombinaciji sa rojom. Probala sam kiflice na predlog njenog sina i bile su fenomenalne. Ja sam uzela projarice da probam, domaće. Domaću pitu sa sirom, kore razvijene ručno. Znači sve pohvale za jecu. Pita sa blitvom je odlična. Da li je blitva iz tvoje baštice? Naravno, baštica je tu. Moji jako vole blitvu. Trojice, pite sa blitvom stalno su na našem meniju. Pošto su pošteno zamezile i okrepile se od puta, spremne su za obilazak ovog kraja. A spreman je i njihov vodič. Dobar dan. Dobar dan, dragi dame. Dobrodošli u opštinu Merošina. Dobrodošli u selo Krajkovac. Dobrodošli u opštinu koja je najpoznatija po višnjama. Danas vas vodim na interesantnu turu. Idemo malo u istoriju, idemo malo u prirodu, tako da nadam se da ćete uživati. Hoće sigurno. Direktor ustanove za sport i turizam iz opštine Merošina, Dušan Vasković, je pozdravio Jelenine prijateljice koje su spremne za obilazak požurile za njim. One će na izlet, a domaćica je nošnju zamenila keceljom i u kuhinji počinje pripremu ručka. U pomoć je pozvala svoju najbolju drugaricu, Vesnu. Naravno, prvo što će dame spremati je predjelo. Krajkovačko sunce. Korpice punjene piletinom u bešamel sosu. Dobro zvuči. Za početak domaćica i pomoćnica u duetu spremaju piletinu. Vesna je seče na šnite, a Jelena ih tučkom tanji. Hoćemo začin. Može, evo, dodat ću ti. Evo, prvo na meso ide mešavina suvih začina. Znaš, ja sam malo promenila ovaj recept, pa sam dodala šećerac, ne znam. Slažeš se? Evo, on je još malo gotov. Ja mogu to da odsedim. Tako je. Vesna će da procedi kukuruz, kratko kuvanu kipuće vodi, a Jelena piletini dodaje biber u zrno. Jelo je vrlo ukusno. Često ga spremam deci, može da posluži kao užina. Kad vam dođu iznenadne gosti, brzo se sprema i vrlo, vrlo lako. Sprema se lako, pa i damama ide tako. Vesna će sad da griluje piletinu, a Jelena da sprema testo za korpice. Za testo je potrebno brašno. Pola kilograma. Otprilike mlijeka. Pola šolje. To je testo kao za kiflice. Obavezno kvasac. Dve kašičice. I malo masti. Mesimo da dobijemo
lepo, fino, glatko testo koje ćemo, kad umesimo, razviti i staviti u ove modle. Sve jasno. Evo, testo samo što nije, a sad će i piletina. Moje testo je gotovo. Dobro, evo ja sam. E, super, odlično. Dok ja pravim korpice, ti napravi bešamel sos. Bešamel po uobičajenom receptu, puter, brašno, mleko, par minuta na vatri i to je to. Sad će Veca da secka piletinu, a Jeca da pravi korpice. Potrebno mi je malo ulja. Ja to ovako. E, vidite, razlačim. Vidimo, vidimo. I stavljam modlicu. Premazat ćemo jajetom. Testo mora da bude zalepljeno za zid kalupa, da bi to bila prava korpica. Sad će u te prave korpice piletina pomešana sa bešamelom. Jelena sprema dalje korpice, a Vesna ih puni. Možeš da odneseš da se peče. Ja spremam još 4 korpice koje se peku jedno 20 minuta. I moje predilo je spremno. Eto, baš kako je domaćica i rekla. Brzo, lako i ukusno. Dok su pomoćnica i domaćica spremale predjelo, Dušan je Jelenine drugarice doveo do Narodne biblioteke u Merošini, gde ih je dočekao direktor Miloš Milošević. Dobrodošli u Narodnu biblioteku u Merošini. Narodna biblioteka je uz pomoć IPA programa prekogranične saradnje uspela da uradi 3D rekonstrukciju lokaliteta Kulina, koji je iz 6. veka, sagrađen od strane cara Justinijana, i tu je živjela njegova supruga Teodora. Uz pomoć ove aplikacije možete da se krećete kroz prostor, možete da dodirujete stvari virtualno, naravno. Slobodno se opustite u prostoru i uživajte u ambijentu. Ko će prvi u obilazak? Majde Dragana. Evo ja ću. Led je odlučila da probije Dragana. Uz pomoć ove kacige ćete vidjeti gde se nalazite. Miloš je pokušavao da joj objasni kako da se kreće, kao da je u realnom prostoru. Ali Dragana se, istini za volju, bar u početku nije baš najbolje snašla. Kada je konačno ušla u štos, obilazak nekadašnjeg Justinijanovog utvrđenja joj se jako dopao. Među tim zidinama stvarno osjećate neopisivo uzbuđeni i bilo mi je veoma lepo. Nakon nje, u virtualnu šetnju krenula je Miljana. Okreni se na koju hoćeš stranu. Evo, to su ulazna vrata. Okreni se slobodno, slobodno se okreni se. E, sad idi, eto tu dole levo, to je cisterna. Sad usmeri, tamo. Znači, i kad postane zeleno, tu se, eto, pusti sad. I ono te prebacu. Sad, eto tu dole cisterna koja je bila ispunjena vodom i ona je služila za navodnjavanje i za vodosnabdevanje okolnih sela. Mogu vam reći da nije baš bilo sve jedno, pogotovo sam pogled. Kad sam pogledala dole, kao da sam stvarno bila tamo. Nekadašnje vizantijsko utvrđenje Kulina je danas poznati arheološki lokalitet ovoga kraja i spada u spomenike kulture od velikog značaja. Istraživanja su počela 1969. godine, a otkriveni su ostaci bazilike, cisterna sa stepeništem i bunarom, kao i bedem, ugaone kule i rov. Miljana je ipak vojnik, pa je skoro bez problema usvojila Miloševe sugestije i vrlo brzo uspela da nađe put nazad. Gde je izlaz? Eto ga izlaz. Bravo. Opet na desno. E, sad si izašla. Sad možeš vidjeti gde hoće. Nakon nje, u ovaj nesvakidašnji obilazak Kuline, uputila se Nadica, kojoj je najinteresantniji bio bronzani portret sa statue koja je, veruje se, predstavljala čuvenu caricu Teodoru. Pa neverovatan osjećaj.
Inače, to je glava carice Teodore, supruge cara Justinijana iz 6. veka. Igrom slučaja tu glavu su pronašli moj deda i moj pradeda prilikom obrađivanja njive. I eto, ja sam imao tu neku ličnu satisfakciju i iz lične te satisfakcije smo inače i uradili ovu 3D rekonstrukciju i ovu aplikaciju virtualne realnosti. Prelepo. Neverovatno iskustvo. Još to nisam doživela. Što je najinteresantnije meni bilo, to je bilo opipavanje glave carice Teodore, supruge Justinijanove. I interesantno je što osjećate dodir, bukvalno kada sa tim džojsticima pipate glavu, osjećate kao da pipate bronzu. Zanimljivo, ime carice Teodore nosi i glavna nagrada za najbolju žensku ulogu koja se tradicionalno dodeljuje na filmskim susretima u Nišu. Konačno, poslednja u obilazak Kuline kreće najstarija Stefanija. Ali nenaviknuta na ovakvu šetnju, ne bi daleko dogurala da joj u pomoć nije priskočila najmlađa u ekipi, Miljana, koja je svoju drugaricu bezbedno vodila kroz ovo virtualno vizantijsko utvrđenje. Nadam se da ste se lepo proveli na ovom istorijskom putovanju, a mi za vas, Narodna biblioteka Merošine i turističke organizacije, imaju za vas poklone. A u pitanju je glava carice Teodore koju ste mogli vidjeti u ovoj aplikaciji i monografija opštine Merošine. Izvolite. Hvala. Zadivljene ovom virtualnom turom i oduševljene poklonima, dame polako kreću dalje. U kuhinji njihove domaćice počinje priprema glavnog jela. Opet neobičnog imena, oblačinska tajna. Da vidimo šta je to. Teleće šnicle sa pekarskim krompirom u sosu od višanja. Zanimljivo. Vesna, stavi malo izačina. Može. Dok ti to radiš, uzet ću krompir i sečem ga na kriške. Vesna je svoj deo posla evo već i završila. Pa začinjene teleće šnicle mogu na vatru, a Jeca i dalje seče krompir. Evo, šnicle se sele u tiganj, peku se kratko, po nekoliko minuta sa svake strane, a krompir je Jelena isekla i spakovala ga u pekač. Krompir je gotov. Složen. Stavim samo začina. Vesna, je meso gotovo? Da, jeste. Donesi. Evo ga meso. Baš je super, jel? Sočno. A krompir može u rernu. Nosim da se peče. A dok se krompir peče... Spremam sos od višanja. Da vidimo. Na vatru prvo ide puter. Zatim brašno. Pa sok od višanja. I na kraju višnje. Naravno, očišćene. Par poteza varjačom dok se sos ne zgusne i to je sve. Moj sos je gotov. Kako ti izgleda? Divno. Super je. Vidjet ćemo da će se mojim gošćima dopasti ovaj sos. Ta slatko-slana kombinacija. Verujem da hoće. Vidjet ćemo. Posle kraće vožnje, Jecine gošće sa virtuelne kreću u realnu šetnju do Krajkovačkog jezera. Sve do jedne naoružane šeširićima i sjajno raspoložene. Nalazimo se na planini Jastrebac, najšumovitijoj planini na Balkanu, smem to da kažem, na veštačkoj akumulaciji koja se zove Krajkovačko jezero zbog Krajkovačke reke koja se uliva u ovu akumulaciju. Danas je sa nama ovde i učitelj u Krajkovcu, Mikica Kulić. On će biti vaš domaćin. Pre svega, dobrodošli na Krajkovačko jezero. Osjećate se prijatno ovde. Hvala. Ovde su ljudi zaista divni. Divni ljudi, pa takav i profesor. Koji, naravno, ne bi bio to što jeste da gošćama nije odlučio da baš ovde, pored jezera, održi pravi mini čas i to merošinskog jezika i književnosti. Kao što znate, književni jezik jeste neka standardizacija, ali svaki kraj ima neki svoj dijalekt. E sad, Merošina je po tome specifična. Čovjek koji potiče iz ovih krajeva trenutno živi u Beogradu. Voja Milić je napisao nekoliko zbirke pesama. Između ostalog, pisao i pesme na dijalektu. Učitelj, podrazumeva se, nije došao praznih ruku, pa je iz torbe spremno izvadio knjigu tih pesama pisanih na dijalektu, rešen da gošćama pročita jednu od njih. Pesma se zove Dobričko polje. To je standardizovano književnim jezikom ili Dobričko polje, kako mi ovde kažemo.
te sluze što te čeb iz naši oči ubavi. Niz naša polja, Dobrička, puna sa stugu, sa zbol. Zato je vreme što štukna. Al naše sluze ubave. Sa duboki koreni Dobrički nosim radost i smejanje. Mikica je počeo, a zadatka da nastavi da čita tačno onako kako je napisano, prva se prihvatila Dragana. Te sluze što teče iz naši oči ubavi. Niz naša polja Dobrička, puna sa stugu, sa zbol. Za to je vreme što štukna, al naše sluze ubavi. Sa duboki koreni Dobrički nosi radost i smejanje. Ono što je počela Dragana, nastavila je Miljana, a dovršila Nadica, dok se Stefanija prihvatila uloge tumača. Suze ubave, suze lepe. Polje Dobričko znači polje. A iskubano, verovatno nešto iskopano. C'est l'arme qui coule de nos beaux yeux en descendant sur nos territoires de région. Stefanija uz malo muke prevela na književni srpski, a Ceca na francuski. Hoćemo li dobiti pozitivne ocene? Hoćete, dobit ćete ocene. Sad, pošto ajde da uzmemo da ste prvi razred, znate, prvi razred nema numeričkih ocena. Dobit ćete cvetić. Učitelj Mikica se nije šalio, pa je zaista damama kao nagradu doneo poljsko cveće. Uzao sam žutu boju zato što je žuta boja dobra za imunitet, a dobra i za apetit, pošto idete na ručak kasnije. Evo, izvolite, tri cvetića. Hvala. Pošto je svaka dobila po nekoliko cvetića, Mikica ih je pozvao da zajedno sa njim i Dušanom obiđu mirno Krajkovačko jezero i pred ručak se nadišu svežeg vazduha. Poj šume, jezera i crkuta ptica nam je zaista ostavio jako lep utisak i baš smo uživale ovde. Uživale nego šta? Pa se tako ovaj obilazak Jeleninog kraja i završava u predivnom ambijentu Krajkovačkog jezera. U kući Jevtić Jovanović, domaćica i pomoćnica rade li rade, ali i one su pri kraju. Ostalo im je još samo da pripreme poslasticu koja je za ovu priliku dobila ime Crveni oblak. Za moj dezert potreban je krompir koji smo već skuvali i koji ćemo da ispasiramo, jer naravno pravimo knedle sa višnjama. Ovaj kraj je inače poznat po oblačinskoj višnji i napravit ću jedan izuzetak. Neće biti uvaljane u prezlu, nego u leštik. Jelena evo pasira kuvani krompir, Vesna dodaje brašno, kašiku po kašiku. Sad malo mešenja rukom. Moja deca jako vole knedle. Višnji uvek imamo u zamrzivaču, tako da to je poslastica koju imamo cele godine. Uzimam jufkice, razlijem, spritiskam ovako, uzimam višnje, zatvaram ih. Vodu sam već stavila da ključa. I knedle mogu na kuvanje. Čim isplivaju na površinu, znači da su gotove. Ovde već imamo spremne lešnike. Dodat ćemo šećer. Sve otprilike. Stavljamo na tiganj sa malo ulja da se to proprži. Samo da se knedle uvaljaju u lešnik i moj dezert će biti spreman za serviranje. Evo, kuvane knedle sad idu u blago propržene mlevene lešnike sa šećerom i to je to. Sa crvenim oblakom spreman je i kompletan Jelenin ručak. Tačno na vreme. Kombi sa njenim drugaricama uskoro stiže, pa njena prijateljica Biljana žuri da postavi sto u trpezariji. Dominira zeleno-bela kombinacija boja. A to su i dekorativni, zanimljivi cvetni aranžmani. Naravno, escajg, salvete, čaše i osveženje, kao i ono najvažnije. Jelovnici i kartice za ocenjivanje. Još jedan brzi pogled na sto i to je to. Biljana je svoje obavila. A i gošću su već pred kućom.
Dušan ih je dopratio na ručak, a one pohitale da se smeste za sto. Boga mi, lepa dekoracija. Prelepo. Prelepo. Zapravo. Da blizu cveće, tako lepo miriše. Fenomenal. Zapravo. I tako lepo izgleda. Pogledaj boje. Sve su usklađene. Ekstra. Super. Pribor isto. Sve. Ja mislim da je super. Svaka. Predivno. Sve u tonu. Upravo su ocene za ambijent i dobrodošlicu prvo što dame upisuju. Bile su brze, pa je i Vesna stigla sa korpicom da pokupi kartice i ostavi gošće da na miru prostudiraju jelovnik. Krajkovačko suce. Zanimljivo. Zanimljivo. Da bi to moglo da bude. Nešto žuto. Sigurno. Podsjeća me na onu pesmicu danas što smo učile. Sa dijalekat. A oblačinska tajna? A mislim da će biti neko jelo koje one ovde tradicionalno spremaju. Sigurno. Ali poslastice? Tu će biti višnja. Jesu, htjela da kažem. Sigurno. Torta nešto što je. Kolač. Višnja, trešnja. Kolač sa višnjom. Tako je. Desert jeste sa višnjama. Ali sada je vreme za predjelo. Krajkovačko sunce. Na tanjer prvo kao dekoracija idu listići rukole. Potom korpica od testa sa piletinom i bešamel sosom. Okolo ću staviti malo šećerac. Evo ga kukuruz i za kraj nekoliko kriškica čeri paradajza. Ovo je iz moje bašte. Imamo i francuski peršun koji je jako lep za dekoraciju. Eto ga, sad je sve na svom mestu. Moje predjelo je spremno za posluženje. Spremno. Domaće korpice punjene piletinom i bešamel sosom, dekorisane kukuruzom i rukolom, kao jedan od omiljenih specijaliteta porodice Jovanović, ide na sto. Hvala. Uživajte. Hvala. Bila si u pravu. Nešto okruglo i nešto žuto. Jeste. A nije proja. Boje se lepo uklapaju. Da, savršno. Ja bih probala da vidim kakav je ukus. Probajte, naravno. Zato i jeste tu. Predivno. Probali? Jeste. Jedno morate biti tajno prije nego što mi probamo. Odlično je. Savršeno. Super. Fantastično. Krajkovačko sunce je na prvi pogled, a i na prvi zalogaj, zaslužilo komplimente svih takmičarki. Pa mislim da imaš šampinjone. Nema. Piletina? Piletina jeste. Ja mislim da je ovo u našem kraju zovu červiš. Od pilećeg bela. Dobro. Ubržava se brašno, ali ipak vidjet ćemo kasnije ako hoće domaćica da nam voda tajno kako je spremila. Kad nam jeca kaže, ali baš je ukusno. Jeste. Ukusno, ali nije červiš. Mada ima sličnosti. Piletina sa bešamelom. Spremamo nešto i mi tako u mom kraju. Malo na drugačiji način ona to priprema i mislim da je ukusnije od našeg specijaliteta. Bešamel, meni liči na bešamel. Bešamel sos. Bešamel, to je. Nadica precizna, a za njom i sve ostale. Sos jeste bešamel. Bešamel sos je tipično francusko, a i ovo se zove na francuskom tart. Tarte au poulet. Kako? Tarte au poulet. Tarte au poulet. Ok. Svašta ćemo danas da naučimo. Svašta. Pa i francuski sa lalinskim akcentom. Koliko je ukusno, ja sam ostala bez teksta. Samo jedem. Prijatno, Miljana, prijatno. Predjelo sunce je fantazija. Čista fantazija, prvi put vidim, jedem, najela se što se vidi po meni. Ali nije najmlađa jedina pri apetitu. I njenim drugaricama je jecino predjelo baš po volji. Nema zamjerki, ljušte samo pohvale. Predivan ukus, dekoracija, sve. Idealno začinjeno, što bi se reklo izbalansirano. Skroz sve super. Predivno. A vidim naša mlada drugarica, ona je baš gladna. Ja ne bih da trošim reči. Ja ne mogu ni kalorije da istrošim. Miljana se junački bori sa svojom porcijom, ali se i sve ostale dobro drže. Mada se verovatno čuvaju i za sledeću turu tanjira. Jelo je predivno, ali stvarno ne mogu više. Hoću da probam i glavno jelo.
Slažem se. Ja sam skoro sve pojela, tako da vi se stidite slobodno. Pa dobro, ti si i najmlađa. Gošće su zadovoljile apetit, ipak pazeći da ne preteraju, pa je sada vreme da upišu ocene za krajkovačko sunce. Kako ovo, dame će isto tako oceniti glavno jelo i poslasticu, vodeći računa o poreklu i originalnosti svih korišćenih namirnica, kao i o načinu na koji su one pripremljene i iskombinovane. Takođe boduju se ukus, miris i izgled svakog jela pojedinačno. Pošto su i drugi zadatak uspešno obavile, Vesna je pokupila kartice sa ocenama, a njena drugarica već počela da servira glavno jelo. Na tanjer prvo ide pekarski krompir. Za njim teleće šnicle. Preko ću staviti. Malo imam tremu. Da li će im se dopasti sos od višanja? Videćemo vrlo brzo. Kao dekoracija sitno seckane latice ruža, malo onog čuvenog francuskog peršuna, pa opet ruža, sada cela latica i malo pipera i malo seckanu peršu. To je to. Teletina sa krompirom i sosom od višanja, bogato ukrašena i pod imenom Oblačinska tajna, je spremna i evo stiže pred gošće, koje su se istog trenutka prihvatile Estejga, nestrpljive da probaju još jedan jecin specijalitet. I šta kažete? Jelo je top. Stefanija već na prvi zalogaj prezadovoljna. Meni je ovo prvi put ovako nešto da jedem i malo mi je neobično, ali lepo i ukusno. I meni je prvo iskustvo. Prelepo. Dragana i Ceca nisu navikle na ovakve kombinacije, ali i njima je, evo, po ukusu. Prvi put jedem, ali odličan je ukus i spoj slatkog i slanog. Stvarno, do sad nikad nisam ni spremala, a ni probala. Malo kisi, ali je lepo iskustvo bilo probati. Ovo će biti pojam za Vranje. Moram ovo da napravim. Ovo nikad u životu ne videli. Mislim, kao mlada domaćica ćeš, mislim, dosta naučiti od ovih naših drugarica kako se priprema jela. To mi je bio i cilj. Pa ja mislim da smo zato u ovoj emisiji da bi razmenili iskustva i recepte. Tačno. Miljana je već počela, pa izgleda da se i njoj ova prvenstveno za Vojvodinu uobičajena kombinacija mesa i sosa baš dopada. Morat ćemo našu Miljanu iz Vranja da naučimo da pravi sose, pošto ona posebno bila oduševljena tim jelom. Sve do jedne zadovoljne Oblačinskom tajnom, dame su prekinule priču, trudeći se da što više ispoštuju domaćicu, čije su porcije daleko obilnije od standardnih. Znate što, dragi moje, zašto je ona pripremila ovaj sos od višnje? Zato što je suprug iz naših krajeva, iz Vojvodine. Zato ona zna to. Se jedu sose. Ona je najverovatnije to pripremila da bi udovoljila suprugu. Tako, ili naučila od svoje svekrve. Moguće. Ali ja mislim da je i razlog zato što su njihove višnje posebne. Kažu da su Oblačinske višnje najbolje, među najkvalitetnijim višnjama. Taj slatko-slani ukus koji se kod nas u Vojvodini konzumira, mi smo na to navikli. Međutim, mojim prijateljicama je to malo bilo neobično, ali su oduševljene sa tim novim spojem ukusa. U Francuskoj svakakvih sosova postoje, ali ovo slatka kombinacija slana, retko. Ali je stvarno lepo. I u mom kraju se isto tako retko priprema. Da. Za razliku od preostale trojke, Nadicu, Zoricu i Stefaniju ovo glavno jelo nije toliko iznenadilo, ali ih jeste zadovoljilo ukusom. Meni je ovo bilo savršeno. Baš sam uživala dok sam jela. Sve mi se lepo složilo i baš mi se... Jeste ukusno i lepo, ali me interesuje šta nam je pripremila za dezert. Ali moramo prvo da ocenimo da bi dobila dezert. Hajde. Tako je. Dame su se još jednom prihvatile olovaka, na brzaka ocenile i glavno jelo, željno iščekujući za danas poslednji crveni oblak. Vesna je naravno još jednom pokupila kartice sa ocenama, a i Jeleni su u kuhinji pune ruke posla. Domaće knedle sa višnjama, naravno, po dve u porciji. Stavit ću moje višnjice. Malo dekoracije zelenilom. Listići višnje. Malo preliva
višenja. I crveni oblak je serviran. Moj dezert je spreman za posluženje, a ja ću se uskoro presvući i pridružiti mojim prijateljicama. Jelenin posao u kuhinji je konačno završen. Ona će na presvlačenje, a poslastica na sto. Knedle sa višnjama uvaljane u lešnike i šećer pa prelivene sirupom od višanja i dekorisane istim voćem kao u ovom ručku poslednji crveni oblaci su upravo posluženi. Predivne knedle sa višnjama. E, nismo omešali to sa višnjama. Vidite da nam je u obliku oblaka. Pa da. Zato se tako i zovu. Pošto su ustanovile šta je i sa čim desert, dame su se složno prihvatile degustacije. Reklo bi se da im je i poslastica po volji. Jedu bez i jedne primedbe. Desert je bio fantastičan. Ja ga nisam pravila sa višnjama, nego sa šljivama, ali je sa višnjama vrh. Mislila sam da one trešnje okačim uvo kao minđušu, ali meni je bilo fantazija. Od čega vi pravite, Stefanija, gomboce? Pa ja ih najviše pravim sa šljivama. I ja isto. To me morate naučiti. Jednom sam pravila, ali ovakve ne. I nisu mi lepo isto. Ali, Bože moj, naučit ću te. Primit ću te jednu mesec dana u školu. E, dogovoram. Doći ćeš na obuku kod nas. Kod svake po mesec dana. Yes. I na kraj, da se dogovorim, završavam u Parizu. Dogovoreno. Lepo si ti to smislila, Miljana. Ali moraš da učiš jezik. Uj. Evo, već je počela. Kako beše, taht opuli. Kad već imamo i francuski, pa da se potrudim da nešto naučim. Prelepo, ali ja više ne mogu. Moram da vodim računa o kilogramu. Šta ćemo? Predivno. Svaka čast. Ali da damo ocene. Da date, nego šta? Iako nisu uspele da se sa poslasticom izbore do kraja, ocene svakako da upišu moraju. Evo, i to je završeno. Stiže Vesna da još jednom pokupi kartice, a sada bi već trebalo da se pojavi i domaćica koju su njene drugarice rešile da dozovu pesmom. Jelo, jelo, jelena, jesi skoro ljubljena, jesi skoro ljubljena, jelo, jelena. Aplauz za domaćicu, ali i za gošće. Evo naše domaćice. Drage moje drugarice, jeste li se naručkale? Nego šta smo? Svaka čast. Svaka čast, bilo je po našem ukusu. O jelo, jelo, jeleno, naučila si nas puno toga, to jest mene. Pogodila ništa nisam od jelovnika, ali sam se najela za stotku. Ne za desetku, za stotku. Jelena je zaslužila komplimente svih dama, a svog supruga je zadužila da zadovoljnim gošćama donese poklone. Ja sam vama pripremila skromne poklone. U stvari, to smo spremili ja i moja porodica. To su naši domaći proizvodi. Zavite. A ovo, pošto sam čula da ste bile vrlo dobre učenice, da ste imale zanimljiv izlet, da, ovo vam šalje učitelj, tako da vežbate malo da usavršite ovaj naš dijalekt. Hvala. Evo, izvolite, Zorice. Hvala. Pokloni su predivni. Takmičarke su danas dobile mnogo toga zanimljivog za uspomenu i dugo sećanje na posetu Krajkovcu. A Jelena i njena porodica su se pokazali kao gostoljubivi i izuzetno prijatni domaćini. Jelo, od mene je čista desetka, super si. Jeca je svojim šarmom, ali i kulinarskim umećem oduševila gošće, ali ih i obradovala pesmom koju su za kraj sve u glas otpevale. Niška banja, topla voda, za Niš li je živa zgoda. U odličnom raspoloženju, punih stomaka, ali i srca, dame polako završavaju ovu posetu Krajkovcu i porodici Jevtić-Jovanović. Niš li je Meraklije, ne možemo bez rakije. Bravo! Za sedam dana Kuhinja moga kraja, ponovo sa vama. Doviđenja.